Dalila Dragojević, koja je osvojila visoko drugo mesto u zadruzi, sa sobom je kao podršku povela i svoju drugaricu Marijanu Zonjić, za koju je istakla da joj je najveći prijatelj nakon svega što joj se izdešavalo. Ona je otkrila svoje prve impresije nakon ulaska u kuću i prvog susreta sa Husom Mujićem koji je željno iščekivala sve vreme, ali i poslala ekskluzivne fotografije svog doma u koji je kročila sa suzama u očima. Osjećam se jako čudno, nije mi bilo svejedno kada sam se približavala kući. Ne mogu da opišem tu emociju koju i sam osjetila. Sama ta vrata kada su se otvorila i kada sam ga ugledala, taj miris kuće, sve me je to dotaklo. Kada sam ušla u kuću, sve je na svom mestu bilo, sve je očišćeno i mirisno. Jednostavno, ne mogu da verujem da sam ovde, ovo mi je sve nestvarno sada. Sve kako sam ostavila odlaskom u reality, tako sam sve i našla. To je sve što mogu da kažem, govorila je Dalila kroz suze.